Ja sam Valentina Manić. Konkurisali ste ovdje za pomoć Helpa. Šta radite, čime se bavite, da li je to vaš biznis, sada pokrećete ili proširujete? Znate kako, ja sam po obrazovanju diplomirani inženjer mašinstva, međutim bavim se sticajem čudnih okolnosti proizvodnjom kukuruza šećerca već desetak i više godina. I s obzirom da imam nedostatak mehanizacije, konkurisala sam i dobila ovu mehanizaciju i zahvaljujući tome ću povećati proizvodnju. Naravno, zahvaljujući gradskim vlastima i organizaciji HELP. To čime se bavite, imate tržište, imate puno posla? Pa imam puno posla, da. Posla ima i više na što mogu da završim, međutim, bavim se proizvodnjom i prodajom kukuruza na zelenoj pijaci. I za sada moja proizvodnja je bila mala jer su potrebe tržišta veće no što ja mogu da proizvedem. E sad ćemo vidjeti, mislim, povećat ću količinu proizvode i nadam se bit će to dovoljno za pirotsku zelenu pijacu. A da li ćete možda još nekog uposliti, člana porodice ili? Pa znate kako, u tom poslu smo ja i suprug, pri čemu sam ja nosioc toga, pošto suprug radi, pomaže koliko može, a deca imaju, pripomognu i oni kad baš bude ono neophodno, međutim imaju svoje živote, završili su škole i očekuju poslove uskoro, tako da. A gde imate proizvodnju? U Pirotu, u okolini? Proizvodnja je u ataru sela Gnjila. Tamo je zemljište koje je registrovano, gazdinstvo, i tamo imam uslove za navodnjavanje, pošto moj proizvod zahteva veliku količinu vode i to mi je neophodno za proizvod.